postoje slobodna volja. Kad Novak Đoković, u trenutku dok mu ceo svet pendrecima preti da će da mu uništi sve što je napravio, kada on kaže, ali to je sve nebitno u odnosu na moju ideju da je moja sloboda, moja odluka da u svoje telo stavim. Ja odlučujem što stavljam. Ovi, ali izgubit ćeš sve. Neki izgubim. I on se tim stavom, tim integritetom izborio za ceo svet. Naravno, nikomu to priznanje neće dati, ali evo ja mu dajem. Fascinirana sam, znači, tako mlad dečko koji je ukapirao šta će mi sva zlata ovog sveta ako svoju dušu izgubim. To je on rekao time.